uopšte nije u redu da bacamo smeće po prirodi, zato što živim bićima to im narušava dom i u vodi. Zato što u vodi riba može tako da se uguši i da umre. To sam htela i ja da kažem. Ljudi, mislite na svoju budućnost. Nije teško da se pokupi za sebe. Puno smeća, živimo u lepoj zemlji, ali je prepuno đubrita i smeća. Hvala unaprijed. Hoću da kažem. Ostalo nešto dunja. Imam do duše svoje dunje ostalo. I žena kaže, sa šta radim? Grehote to baciti, a nekom daj pa neka napravi slatko, tako. Tako da, sedeći vodava kući, ne radim ništa, ajde malo pročitam novine i vidim svet i da prodam ovo ako... Evo, vidite, to nije prskano, to je prirodna i fantastična dunja. Koliko košta? 100 dinara. Kilogram? Da, da. Hoću da kažem! Zdravo svima, ja sam Ivana, dolazim iz Pančeva. Volim da se družim, volim da izlazim. Jedno od mojih omiljenih mjesta jeste kafić Perla, kafe, bar i aesthetic studio, također sa apartmanima. Htela bih svima da preporučim koji žive ovde i koji dolaze u Pančevo da posete ovo mesto. Puno je dobrih ljudi, dobra emocija vlada, svi su druželjubivi, možete da se zabavite. Muzika jeste domaća, šta mi slušamo, naša generacija, komercijalna muzika. I, ne znam, dosta pića ima. Možete da poručite koktele, alkoholno, bezalkoholno. Možete uglavnom dobro se zabavite, također imate i nargilu, što je sad popularno među mladima. Tako da možete da se opustite. Svako doba dana. Hoću da kažem! Hoću da kažem da je vrlo bitno baviti se sportom. Sport je nešto što upotpunjuje život u smislu da je prostor za razmišljanje, oslobađa od stresa, čisti misli. U zdravom telu, zdrav duh uvek je bilo i bit će. Dajem primjer svima koji izbjegavaju sport, koji pribjegavaju pušenju, alkoholu, drogama, a ne bave se sportom, da se bave sportom, da se aktiviraju, živjet će lepše i bit će im lepše u životu. Hoću da kažem! Ja sam Nikola Dolić, iz Pančeva sam, student sam Fakulteta savremenih umetnosti. Hobi mi je, to jest hobi, part-time job mi je da šetam pse. Trenutno sam pod anestezijom, izvinim, tako ima nešto čudno. Hoću da kažem da kao student, bio sam na fakultetu 2 godine, pa sam se ispisao, pa sam upisao drugi fakultet. Hoću kažem možda budućim studentima ili ljudima koji traže posao ili tako nešto. Dosta toga zavisi od organizacije vremena. Dosta stvari može se postigne organizacijom vremena, dobrom organizacijom vremena. I koliko god sve sumorno i tužno delovalo u ovom vremenu, uvek postoji nešto čime možete da upotpunite svoj dan, zadovoljite svoje potrebe, materijalne i tako te. I da, to je ono što sam hteo da kažem. Ovo ode bole, meda, ne vide se, ali da, eto. Medo? Medo? Ćeo med? Tako, eto. Hoću da kažem! Šta da vam kažem, Pančevo kao Pančevo, sviđa mi se, mislim, baš fin je gradić, ovako lepo. Prvo, sviđa mi se hram. Bio sam unutra i mnogo je lepo. Bio sam u parku, onom tamo velikom, ne znam kako se zove. Baš je fino, mislim, čisto fino. Ne bih imao ništa posebno da naglašavam kad je nešto dobro, razumete. E sad, šta sam još video? Da, video sam ovu rimokatoličku crkvu, isto lepo zdanje. Ulice su široke, što mi se najviše sviđa.
samo moglo bi malo da bude čistije. Da, pa ja pozivam sve ljude koji žele da dođu da vide Pančevo. Pančevo kao Pančevo grad, mnogo je lep i bilo bi fino da dođu da pogledaju sve ove znamenitosti koje postoje ovde. Tako da, eto, ljudi, dođite. Hoću da kažem! Ja sam stanovnik Donjeg Grada, odnosno Vojlovica i Topola. Za vreme Tita je napravljena biciklistička staza prema industrijskoj zoni koja je korišćena do dan današnjeg dana. Tita više nema, a Petrohemija Azotara ima preko 1500 radnika koji idu svi kolima. Danas biciklovi idu 30-40 km na sat i Donji Grad bi tražio jednu biciklističku stazu, odnosno stara, da se obnovi od pekare Grge do, ajde da kažem, rafinerije. Semafor za bicikle, semafor za automobile i da to ide jedno 15-20 km biciklom. Ne da zagađuju radnici Azotare, čiji dimnjaci zagađuju vazduh, plus njini automobili radnika. Hvala lepo. Hoću da kažem. Zdravo svima, ja sam Sara i živim u Pančevu. Učenik sam srednje škole i moj hobi je šivenje. Nedavno sam kupila mašinu i to trenutno radim samo kao hobi, ali ne znam kuda će me to odvesti. Mislim da to je jako zanimljivo i nešto što mali broj ljudi radi. Samoukasno, zbog čega mi je to još zanimljivije i pronašla sam se u tome, zbog čega pozivam i sve vas da pronađete nešto, da otkrijete vašu kreativnu stranu kao što sam ja pronašla.